Jelena, kada smo se dogovarali i kada smo došli na ideju za ovaj serijal, to je bilo pre nekih meseci po dana, situacija što se tiče izbora bilo je potpuno nejasna. Mi razgovaramo danas, 17. 18. koji je oktobar, najavljeno je da izbori budu za 2 meseca, tako da ovaj serijal dobija na aktuelnosti u smislu da ovo što budete govorili može da ima svoje mesto kod potencijalnih birača, to je jedno, a drugo je, ovo kreće sad novi serijal, serija sednica Skupštine, tako da će naši sugrađani moći da čuju i vide one koji se bore za njihov bolji život. Ja sam pripremio 14 pitanja koje postavljam svima, tako da u ravnopravnom položaju ste svi, da u neki 30-35 minuta kažete šta vam je na srcu. Na samom početku, vaše iskustvo generalno kada je u pitanju poslanički mandat, susreti, razgovori, viđenja, kako sve to kad sumirate, kako doživljavate? Najpre dobar dan i hvala na pozivu. Pa, naš mandat trajaće vrlo kratko, to je neke godinu i 3 meseca, a ako izuzmemo da se formiranje vlade desilo, čini mi se, u oktobru prošle godine, to je godinu dana. Ja sam se trudila da taj mandat iskoristi maksimalno, u smislu da se što bolje upoznam sa problemima građana, čije interese zapravo u Skupštini zastupam. To su prvenstveno ljudi na jugu Srbije, ali kao poslanica Stranke slobode i pravde obilazim i istočnu Srbiju i ceo taj naš, da kažem, jugoistočni region koji je statistički uvek nekako vezan, pa se jugoistočna Srbija u svim tim statistikama javlja kao celina. Mislim da nema grada i opštine na jugu Srbije u koji nisam kročila, gde nisam razgovarala sa ljudima. Verovatno da ima nekog sela, mada sam prošla i obišla veliki broj sela. Ne znam sva sela na pamet, da se razumemo. Ali ove probleme na jugu Srbije su ogromni i zapravo svi ti problemi ljudi su meni bili materijal i teme o kojima sam ja govorila u Skupštini. Govorila sam i o Pirotu i kada je bio problem sa amonijakom, sećate se da sam ja iz Narodne skupštine došla u Pirot jer sam smatrala da moje mesto tog momenta nije u Narodnoj skupštini nego u Pirotu, budući da su tamo ljudi bili izloženi opasnosti od amonijaka kada se prevrnula cisterna. U Pirot sam dolazila bar 10 puta sigurno tokom samo ovog mandata, ali u drugim mestima, tako da moje iskustvo jeste da sve to u Skupštini deluje super, ali vi zapravo nemate temu, odnosno imate suvu teoriju za koju ne znate da li je primenljiva u praksi ukoliko niste poslanik i kada nema zasedanja. Posao narodnog poslanika je kada nema zasedanja u Skupštini, bude se ljudima na terenu. I sa druge strane, ne možete vi da čekate da se vama ljudi jave. Prosto ne funkcioniše to tako. Znači, ja ovdje imam kancelariju, ja sam najređe, malte ne možda čak i jednom nedeljno, u svojoj kancelariji u Nišu. Uglavnom sam ili na pijaci, ili na ulicama, ili u Pirotu, Vlasotincu, Gadžinom Hanu, Meru, Bosilegradu. Tako da nema interakcije sa građanima ukoliko vi ne odete kod građana i pitate koji problem imaju. Ja smatram da je jako pogrešno da se ljudi građana sete samo pred izbore, kao što je to sad situacija, pa kod nas postoji šala u Nišu, da se ljudi plaše da otvore svoje vrata, da gradonačelnica ne uđe da asfaltira, budući da sada je kod nas aktualno, jel, predizborno asfaltiranje. Tako da je moje iskustvo je ogromno u smislu da sam naučila da znanje sa terena, informacije koje dobijam od ljudi, materializujem kroz temu i to kažem u Skupštini, jer znate, oni gore, na Vračaru, u Novom Sadu, bilo gde, ne znaju kako mi živimo na jugu. I druga stvar, to je ono na čemu sam insistirala. Kažu, mi smo obišli, gospodo ministri, vi jeste obišli, ali u kontrolisanim uslovima. Šta to znači? To znači da vi kad odete u Pirot, Vladan Vasić okupi 400 pristalice Srpske napredne stranke koji dođu tu da se dive i aplaudiraju. To nisu realni obilasci. Realan obilazak je u nekontrolisanim uslovima, na pijaci, u samoposluzi, na ulici, gde mogu da se čuju problemi. Međutim, oni su uspostavili poltronski sistem vladanja, gde čak i ti njihovi predsednici opštine i članovi neće da kažu koje probleme imaju u svojoj lokalnoj samoupravi, koje su potrebe građana da ne bi ugrozili svoju poziciju u Srpskoj naprednoj stranci. E, to je posao opozicije. Malo pre ste rekli da subotom ili nedeljom idete na pijac da gledate porodicu. Koliko je bio ugrožen vaš privatni život
i ono što ste bili u životu pre poslaničkog mandata? Apsolutno privatnog života nema. Vi nemate radno vreme. Nemate radno vreme u smislu da, da se razumemo, ja to ne moram, ja sam tako birala. Dakle, ja ne želim da se žalim, niti da budem žrtva, kao što to rade pojedini iz vlasti, pa ne viđu svoju decu i ostalo. Ja sam birala da budem terenac i ja sam birala da svoje vreme, koje nije kada nemam obavezu u Skupštini, posvetim tome da sam na terenu, a ne možda u tom trenutku se bavim nekim privatnim obavezama. Kad radite ovaj posao onako kako on treba da se radi, kako bi trebalo, nema mnogo mesta za, za privatni život. E sad, malo proste nabrojali i mesta i, i probleme i tako dalje. Onako uže, koja vam oblast, koja vam je oblast najbliža, gde se osjećate onako najsigurnijom? Najbolji. I da li ste član nekog odbora? Ja sam član odbora za pravosuđe i za dijasporu, odnosno Srbe u regionu, ali je meni najbliža oblast zapravo regionalni razvoj, decentralizacija. Bravo. I to je ono čime se ja bavim, budžet naravno, i to je ono čime se ja zapravo bavim na terenu. Bavim se u Skupštini, iako nisam član tih odbora, dešava se da kada imam vremena odem na te odbore, zato što mi je važno, recimo sad se usvaja budžet sledeće nedelje, se nadam da će biti, bar bi trebalo da bude sednica u budžetu, i meni je tu bitno da vidim na koji način je zapravo zastupljen kraj u kome ja živim. Da vidim da koja su to sredstva koja su opredeljena za ljude sa kojima se ja srećem i za ljude koji imaju taj problem koji ja iznesem u Skupštinu, tako da u principu to mi je najbliže.